To ti je Dajc motor. Dajc, ja? Koliko li je konja ovo? Oko 50. A loši su to traktori. To je menjač, prežu muči menjač, on je radio i opet nije dobro. Stvarno? Kak je mi ga prodao? Je li njemu vazdušno hlađenje? Jest. Jeste. Snima. Druga brzo kod nasiliranja. A 160 silažni. Aha. Prce, najskore. Nisam se dobro, ne znam zapravo. Teška prikolica. A juče bre gaži na prikolica, već bila spora, tamo je brige, uzeo. Drugom sporom od kada je. Da puna prikolica, uzeo sam na drugom. Ali možda još jedan krug napravi, nema. Ne može da ide tamo. Evo ga. Zapinje sunce ti jebe. Ne vidi, vidiš ti kako je to do glavu. Bio pijan Dragiša kada ga pravio. Ne može. Samo se putava, da ovako ne. Ne. Pogledaj kako ide, puna lula sunce ti jebe. Ovo ćemo izbaciti na YouTube. Evo, jebo, sekundski ne ginu glavu. Vidi šta radi sunce ti jebe. A ne? Ujes masa ljudi moji. Tako je. Zato smo trebali da dovedemo ove iz hibrida da vide šta je njima. Sve se snima. Sada je opitan ova